Evo ga, pozdrav svima. Da vidimo. I šta je ovo? Dobro. Igra mi obrnutog ovena. Obrnuti oven. Nisam očekio da ćemo to igrati, pa sam zato malo ovako zglajzao na početku. C5 ili C6? Hoće tu da ono. Čajmo C5. Ovdje. Idemo. Skroz u napad. A nije to htio igrati, šta da radim. Htio je vjerojatno na B2, ali kad mi igra ovako, da igra neko normalno otvara, ajde. Onda da. Opet ovaj. To igra, šta ne vidim. Ajde uzmi. Da vidim šta ne vidim. Na F4 će igra što? Igra ćelice, konj C4, nešto. A F4 sigurno nabije potez. Pa ovdje jedem i ovo. Nema ovdje.
Još nisam uzeo figuru. Ne mogu ozbiljno shvatiti igru njegovu, pa onda... No, nešto, nema još šta pričam. Zbunio me. Zbunio me s ludom igrom. Šta je ovo, dam figuru, čovječ, sam poludio. Ko baba sam. Ko baba sam. Da. Uletio sam u mate. Zašto nije mat? Neću to igrati, kod sam. Daj, molim te da vidim šta kaže kompr. Molim te da vidim šta kaže kompr. Ajde, recimo, ova pozicija. Koliko daje prednost? Plus 3 čovječe. Zašto je ovdje 3 briljantno? Dobro. Ja mislim da je plus 5 u nekom trenutku. Ali dobro, on vrti tamo, drvi lijevo, desno, čeka da ja guram pešak, jer sada kad guram F5 što se nameće, onda on nešto tu konj F4, vidio sam to. Zato ja to da mu ne dam. Dobijem se ja totalno, ali... Na internet šahu nemam kontrolu, totalno sam na vrijeme. H4, okej. Okay. Sad sam... Da, ne znam, htio sam prvo ovo, vidim ovo, ili top F4. I onda, zašto sam ja igrao, zašto ja nisam odigrao ovo? Pa nešto tu, totalno budu. I sad kad sam se već zeznao,
dam čistu figuru. I sa figurom, znači čistu figuru dam u potezu i jednaka je pozicija. Znači predio sam tri jedinice. Ajde imam. Da, ovo je dobro, ja tu nemam ništa. Ja gore, naravno, budala. Ja, glupost da ne može biti veća. Ništa. To je to. Moram se čupati. Pozdrav svima.